rečeno, nije rešeno u smislu pravilnja donorskih jedinica. Jer osnovna transplantacija nije transplantacijni centar. To je, to može da radi svaki obučeni vaskularni hirurg, svaki obučeni urolog. Ali najvažnije je kako doći do tog, znači, bubrega i kako formirati tu donorsku mrežu tih donorskih jedinica. To je verovatno bitno i vreme za koje se dođe u taj organ. Pretpostavljam da je vreme vrlo bitan faktor u celoj toj. A kako da ne? Bitno je, i bitno je baš zbog toga. Znači, što više tih jedinica osposobiti da prepoznaju moždanu smrt, to se tačno zna ko treba da bude u tom timu. Međutim, mi to sve znamo, ali ne funkcioniše. Ne vidim razloga zašto da Leskovac ne bi mogla da ima jednu ekipu koja bi se bavila tom procenom. Mi to nemamo, ali nije samo Leskovac. Znači, osim ovih kliničkih centara, to ne postoji mogućnost dobijanja kadaverničnih organa. A ne znali možda po tom pitanju kakva je komunikacija među samih kliničkih centara? Pa, komunikacija je nade jako. Pošto ste rekli svaka vaška obaška, pa zato i pitam. Pa, takva je komunikacija. Neka je to boje, neka je to malo loše, a ja to ne bih o tome da pričam, ipak to prevazilazi neke moje ingerencije, ali to je moje zapažnje koje je potpuno tačno. I realno. Više. S obzirom da su ovo možda onako prvi koraci na ovom polju, da se pretpostaviti da će država, s obzirom sada da je to zakonski regulisano, da će ipak Ministarstvo zdravlja malo šire sagledati celu ovu problematiku. Ha, to, ja ko se bavim tom problematikom bubrežnom, mi nekako, bar 20. godina to se gledamo, ali to nekako sve pođe, napale za neki timovi za transplantaciju, koordinacije, to sve bude, ali nekako nema tu neke čvrste organizacije koje zaista funkcioniše na terenu. Znači, postoje emisije ovakve, postoje, kao što, pa evo sad govorimo, a u medijima, u novinama, ali to samo akcije, znači nije to nešto što zaista postoji sistemski kontinuirano. A doktor Damljanić, da li celoj ovoj priči sigurno ne u načinu organizovanja i transporta i već sve ovo o čemu ste pričali, ne možemo da po strani stavimo finansijsku stranu? Ono što, eto, igrom slučaja, me je ovako danas mi je i privuklo pažnju jedna vest da je čovek, znači, uporno pokušavao zarad egzistencije da proda neki svoj organ, međutim, pošto to nije uspeo da uradi, znači, mislim, eto, on je sebi okončao život. Koliko je svest naših ljudi na tom nivou da se ipak shvati da ovo što se radi, to se radi iz jednih humanih razloga, jer u sadašnjoj situaciji svako gleda da zaradi na neki način, pa sada eto tu se malo onako dotičemo i tog crnog tržišta. Kako ljudi reaguju na celu ovu priču? Znači, sad postavljam pitanje oba dvojici. Nema pitanja da li se možda to nešto plaća. Pa je, što se tiče mog rada, uopšte kad se pomene o čemu se radi u organizaciji, odmah se aludira na prodaju organa. Svesni smo da u ovakvoj situaciji živimo već zadnjih nekoliko decenija, tako da smo pogodno tle za takve stvari. Mislim, teoretski pričam. Da, teoretski, naravno. A što se tiče prodaje organa, ljudi zaradi egzistencije, kao što ste rekli, su spremni na sve. Ali moraju da budu upoznati sa time da ukoliko oni prodaju organ, ukoliko uopšte se usude na taj čin, oni ostatak svog života stavljaju u rizik. Jer zdravstveno je moguće da jedna osoba funkcioniše dalje sa jednim bubregom. Ali stvar je u tome što se takvi zahvati uzimanje jednog bubrega rade u totalno neprimjerenim uslovima. Rade kadrovi koji uopšte nisu obučeni za to. Tako da osoba, ukoliko se odluči na takav čin, stavlja svoj život, ostatak svog života u rizik, jer mogu da se jave mnoge komplikacije. Da, i ako se reši da posle takvog čina se javi doktoru, vrlo su mali
male mogućnosti i male verovatnoća da će toj osobi moći da se pomogne. Znači ona na taj način već u samom startu potpisuje svoje samoubistvo. Imamo nekoga na njegu. Samo ja sam da znao da kažem, da, to je lepo rekao Aleksandra, ja mogu da kažem, gotovo da tvrdim da to u našoj zemlji nema. Znači, to je jedan ozbiljan posao, sam čin eksploatacije, interpretacije organa, koji prodaje organa, znači, zakonski nije rešena, i to nijedan centar kod nas u zemlji ne radi, i to nije moguće, ali da ljudi pitaju da li mogu da prodaju, to pitaju. Ali, to je nemoguće i bolje što je tako. Upravo tako. Imamo nekoga na liniji, dobro večer. Hvala, dobro večer. Izvolite u Hipokratovski, izvinite što ste malo sačekali. Pozdrav za vas, voditelja, i za vaše goste koje je vrlo cene i pošten, a posebno vašu emisiju koja se ovako priprema da slušam i rado gledam i slušam, ali vidi se tenzija nervoze, pa je sam htio da se javim da postaje neko pitanje. Izvolite, samo ću vas zamoliti za nijansu glasnije. Lepo je ovo sve što se, ali pitam ja iz jednog. Izvolite. Lepo se trudi nauk, medicina, da pomogne oboleli. A da li se neko trudi? Ko se trudi u ovoj državi da sačuvamo zdrave ljude? A evo zašto to kažem. Odite kod lekara u Leskovcu opšte prakse. Zakažete za 10-12 dana. Šta onaj čovjek koji boli mu u brezi? Kaže, nije hitno. Dođete 12. dan kod lekara. Tam doživite gužve i neprijatnosti i idete uzgledajte uput kod doktora specijalista. On vam napiše lekove, vi morate zakažete opet 12 dana čekate prije kod lekara. Kakvi će to biti bubrezi 25 dana da čekaju lekove da dobijete? Znači, dužina čekanja... Pitam doktora, da li će ti bubrezi mogu da podnesu toliko čekanje? Mislim, ako treba da rešavamo nešto, treba da rešavamo postupak. Ja koliko znam, uvijek se gradi kuća od temelja, a ne od krova. Mislim da je to stvarno fantastična stvar i ja mislim da ovo treba malo širi istoriju, da povede pitanje, da povede računa šta se dešava vama i vaša televizija. Treba li da prošetam malo kroz dom ambulante, da vidiš... Verite mi da smo više puta šetali i baš na tu temu radili priloge, ali nekako ne zavisi to od nas. Lepo ste rekli, ne kreće se ovo... Meni je jasno. Da vam kaže, ako ne mora prude, uvijek onaj sredski što zakazuje, pročitite svoje zakazuje i kazulacije. Ne treba ništa. I ovi pravne službe u domu zdravlja, zašto sede, šta gledaju, šta rade, zašto plaću... Ajmo sad nećemo u pravnu službu, hvala puno što ste se javili, da li možete da date neki odgovor na ovo pitanje? Ja samo da kažem da se u mojej službi ne čeka i nema zakazivanja, znači pregled je ili istog dana ili neki dan kasnije, ali to mislim, bez zakazivanja, bez čeka. Odlično. E sad, to je tačno, primarna zaštita, postoji taj problem. I čak se zakazuju laboratorijske analize i to jesu gužve, jeste zaista. Jeste dugo čekanje, stalo nekim situacijama. Ali to, mislim, nije tema ove emisije. Nije tema, to ćemo nekom drugom prilikom. Imam još malo do kraja emisije. Ono što mi interesuje, kako neko može da postane donor? Neko može da postane donor upravo potpisanjem jedne donorske kartice, to je što on, znači, odlučuje za života. Kod nas postoje tri klinička centra koja dele, znači, svoje donorske kartice koje izdaju, to je VMA, klinički centar Vojvodine i klinički centar Niš. Onda lice koje, znači, hoće da zavešta svoje organe, može da ode do tog kliničkog centra ili može da pozove broj telefona. Koji? Recite. Samo, znači, zbog brojki ne praktikujem da pamtim broj telefona na pamet. Znači, što se tiče VMA, to je 011-367-0784, klinički centar Vojvodine 021-520-1-520-141 i možda najinteresantniji našim gledalcima ovdje, pošto je ipak, znači, Niš najbliži grad, 018-453-0856. Što se tiče Niša, znači, može svakog dana, radnog dana, od 8 do 14 časova da se pozove. Uzimaju se, znači, samo oni određeni podaci, lični podaci koji su neophodni da bi se, znači, nekome poslala ta kartica, adresa, ime i prezime, onda se iz kliničkog centra šalje formular
i kartica koju znači, to lice potpisuje i formular, vraća nazad kliničkom centru, klinički centar plastificira tu karticu i vraća nazad licu, licu je, se preporučuje da nosi tu karticu sa sobom u novčaniku, da ju uvijek ima sa sobom, prevashodno da kaže znači, svoje porodice, da porodica bude upoznata sa time, a ako nekad znači, dođe do toga da se pita za pristanak za doniranje organa. I s obzirom da se sutra obeležava Svetski dan bubrega, šta je to od aktivnosti što ste ovako zajednički osmislili? Aktivnosti imamo od 10 do 13 časova. Biće u centru za dijalizu kod doktora Davinića u hodniku. Tu će se vršiti promocija znači, Svetskog dana bubrega, delit će se određeni adekvatan pripremni materijal i potpisivanje donorskih kartica. Kasnije se selimo ispred Leskovačkog kulturnog centra od 14 do 17 časova, gde će se vršiti od strane Centra za prevenciju doma zdravlja merenje krvnog pritiska, merenje nivoa šećera u krvi. Također će tom prilikom isto znači, prisutni moći da dobiju informacije koje ih interesuju u vezi znači, date tematike, moći će da potpišu donorske kartice. E, samo jedna stvar, ako znači, bude vreme veoma hladno, da ljudi ne bi pomislili da nije tu, znači osoblje će biti u holu, ali će štand u svakom slučaju biti ispred doma Leskovačkog kulturnog centra. E, nakon toga ide od 17 sati, bit će predavanje na datu tematiku u sali iznad galerije u Leskovačkom kulturnom centru na drugom spratu. Uh-huh. A nećete li imati neki film? Projekciju nekog filma? Iz tehničkih razloga film ne mora da se otkaže. E, pa dobro, to da kažemo. Da. Cela ova akcija vezano za donorstvo se neće ovde završiti tu sigurno. Vi ste rekli da vam testuje neki put na VMA, je tako? Pa da, imamo ovu sekciju u duše i izbornu, malo i političku, ali na VMA ovi su akcije vezane za donorske kartice, za transplantaciju, imamo i predavanja vezane za tu kad vedeš na transplantaciju, pripremu bolesnika, to tako da opet i na taj način naša uža struka opet posvećuje celu jednu sekciju danu bubrega. Hvala puno što ste bili gosti Hipokrata. Naravno, ispratit ćemo i ovu akciju kao i sve ono što interesuje naš narod. Hvala još jednom. A hvala vam, poštovani gledalci, što ste i večeras bili sa nama. Ostanite dalje za naš program. Prijetno.